Ovaj klip nema za cilj da veliča nacizam ni u kom smislu. To je zla ideja koja je nanela mnogo štete čovečanstvu, a naročito nama na Balkanu. Međutim, Nemačka se tada uzdigla baš zbog toga što je bila tehnološki napredna, a i vredne su švabe, mamo im jebe. Zato se zgodno uvalite, lupite like pa da pogledamo 5 izuma koji imaju veze sa nacističkom Nemačkom. Broj 1. Fanta. Da, dobro ste čuli, Fanta je izmišljena u nacističkoj Nemačkoj. Kada je Nemačka počela da napada susedne zemlje, doživela je trgovinski embargo te više nije mogla da uvozi sirup od koga se pravi Coca-Cola. Tada je direktor Coca-Cola Germany rešio da umesto sirupa koristi sredstva koje su mu na raspolaganju. I tako je nastala Fanta sa ukusom narandže. Piće je naravno postalo vrlo popularno širom Nemačke, a na kraju rata Coca-Cola je prisvojila sva prava na Fantu, te je danas proizvodi i prodaje maltene u celom svetu. Ja bre, Jaseštajne, šta ti reklamiraš? Broj 2. Kanister. Kanister je napravljen za potrebe nemačke vojske kako bi imala standardizovano oruđe koji može da prenosi gorivo i ostale tečnosti. Ranije metode nisu bile standardizovane i u mnogome su otežavale prenos goriva. Kako li su ljudi prenosili gorivo pre kanistera? Sa ovim izubom svaki vojnik bi mogao da ponese do 20 litara goriva bez neke muke. Naravno, kanisteri nisu ostali dugo nemačka ekskluziva, pošto su ih i ostali videli i shvatili njihovu upotrebljivost te počeli da proizvode za sebe. Broj 3. Lutka na naduvavanje. Čekaj bre, ja sam znao da su nacisti bolesni, ali ne ovolikost. U toku Drugog svetskog rata polno prenosive bolesti su harale Evropom, a među njima je najzastupljeniji bio sifilis. Hitler je onda izdao naređenje da se napravi bukvalno zamena za bordele kako bi sprečio širenje bolesti među vojnicima, tako što bi napravio neki proizvod koji vojnik može da nosi sa sobom. Ovo se sve dešavalo pred sam kraj rata, tako da lutka za naduvavanje nije zaživela u tom obliku, ali vi perveznjaci svejedno možete da zahvalite Hitleru na tome što je izumeo. Volksempfänger radio. Ovaj tip radija nastoji u Nemačkoj sa idejom da bude što jeftiniji kako bi ga većina Nemaca mogla da ga priušti. Sad vi verovatno mislite, što je divan ovaj Hitler, mislio je na ljude, hteo je da ih veseli da slušaju muziku. Pa zapravo grešite, pošto je idejni tvorac ovog radija bio Goebbels, a jedina uloga mu je bila da se širi propagandni materijal kako bi ljudi nastavili da podržavaju nacizam, što mi nešto poznato zvuči. Ovaj radio je istorijski bitan po tome što je poslužio kao inspiracija za mnoge buduće radio uređaje. I na kraju broj 5, Volkswagen Buba. Ovaj auto je nastao sa idejom da bude priuštiv velikoj većini Nemaca s obzirom da tadašnji stanovnici Nemačke nisu mogli da priušte automobile. Tada je Hitler izdao naredbu da se napravi jeftin i izdržljiv auto koji će takođe biti pristupačan. Kao glavnog inženjera angažovao je Ferdinanda Porschea, koji je nakon rata osnovao svoju fabriku automobila. Tada je i nastala Volkswagen Buba, jedan od najznačajnijih automobila u automobilskoj industriji. Volkswagen je nekako uspeo da se odvoji od veza sa nacizmom i sada je drugi najveći proizvođač automobila u svetu. To bi bilo to, ljudi, što se tiče ovog klipa. Hvala vam što ste ostali do samog kraja, lupite like ako ste uživali, možete takođe i subscribe, meni bi to izuzetno značilo, a mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao!